Bilo bi vrlo značajno da naši bar jedan gol uspeju nekako da ubace u mrežu protivnika. Zlatko Vujović, na njega ide Rajk. Bližeći start i ništa više od auta. U svakom slučaju, ništa nije izgubljeno. Rekli smo na početku, nije sramota ovde izgubiti od reprezentacije Engleske. To može da se desi bilo kojem timu iz čitavog sveta, Brazilcima, pa i prvacima sveta, Argentincima i bilo kome. I nije nam bilo lako, ali mi nikako ne možemo da prežalimo sve one divne šanse koje je imao Zlatko Vujović i koje je jednostavno bilo nemogućno ne pretvoriti u golove. Imaćemo dva boda manje od engleske reprezentacije, ali i oni iduće godine ili preciznije, tačno otprilike za godinu dana, u novembru 1987. godine dolaze u našu zemlju, gde će situacija biti obrnuta, gde će naši futboleri biti favoriti, Janković, i gde će imati priliku da, naravno, ukoliko u ostalim susretima, u dvobojima sa Turcima i sa Severnim Ircima osvoje sve bodove, sve planirane bodove, da jednom pobedom nad Engleskom ipak konkurišu za prvo mesto. A, nova šansa, Predrag Jurić. Neće i nema više ni vremena, još 3-4 minuta. Ovo je bila poslednja velika, rekao bih, prilika, ali Predrag Jurić je nije iskoristio. Najbolji Veležov strelac sada se nije snašao onako kako je trebalo. Saba Nađović, Predrag Jurić, šta to radi Bačer? Koškanje tamo između Bučera i ja ga čas zovem Bačer, čas Bučer. U stvari ovde Englezi kažu Bučer. Zlatko Vujović iz stativa. Stativa i korner. Kao da je začarana mreža golmana Vučića. Slišković. Još 2-3 minuta, a možda će se igrati i duže, pošto je bilo dosta prekida u ovom delu susreta. Bio je ravnik na zemlji, pa onda vodu, pa onda onaj sudar hodža i hodla. I možemo očekivati da će austrijski sudija Werner pustiti da se igra nešto duže. Sansom ima loptu ovde. Pozadi je Bučer. Golman Christwood. Debitovo je prvi put igrao jednu zvaničnu utakmicu za reprezentaciju Engleske i imao mnogo, mnogo sreće. U ofsajdu je bio Hodl. Šabanažović. Elsner. Elsner. Zoran Vujović. Prebrza lopta iza brzonogog Zlatka Vujovića. Anderson. Elsner. Elsner između dvojice i za bome da je to faul.
Janković, Katanec, Sihodo, Katanec, Janković, pogrešio je Janković, šansom, kasno je stigao Vuc, pa će biti još jedan korner i možda još jedna prilika za naše, jer vidim tamo Verera koji stalno gleda u svoj časovnik, ističe 45. minut, a korner se priprema da izvede Zlatko Vujović. Čaba Nađović i lopta je daleko u polju. Čaba Nađović. Janković. Koliko je Janković očekivao, šta je čekao, koliko je oklevao i naravno to je iskoristio visoki i snažni Rajk. Janković je sada došao ovamo kod korner zastavice. Dobar je centar šut, ali dobro skače Rajk. Hodl. Hodl. Berzli i Hadži Begić. Šabanadžović. Sudija Verer gleda u časovnik, konsultuje svoga pomoćnika Finstingera i pušta izgleda još nekoliko sekundi igre. Janković, Katanec, Elsner, Klišković, Klišković, ne, pa da, ne treba čekati, jer engleska odbrana dejstvuje kao britska sablja i svaki trenutak čekanja i te kako koristi. Verer i kraj. Dakle, u kvalifikacionoj utakmici za naredno prvenstvo Evrope u Saveznoj Republici Nemačkoj, Engleska je pobedila reprezentaciju Jugoslavije sa 2-0.